Lazare, evo ja sam očekivala možda malo starije gajdaša, ali ti si veoma prijatno, ako mogu da kažem, iznenadio. Da li si prvi put u Pirotu i šta će Piroćanci, s obzirom da nemamo puno prilike da slušamo ovaj instrument, imati prilike da čuje večeras? Pa da, ja dolazim iz Svrljiga, sviram inače 13 narodnih izvornih instrumenta, stvaram storost na torlačkom dijalektu, ali eto sad sam tu dosviram na svrljiškim gajdama i na cevari dosviram nešto. To su stare izvorne melodije. Na svrljiškim gajdama ću dosviram pesmu Moja mate ćilim tka i svrljišku rumenku, normalno. I rečenicu jednu lskvost, to je se kod nas tako rekli. A na cevaru ću dosviram Ovce čuva čobani čobanka. Tako isto neku melodiju. Da li si prvi put u Pirotu? Prolazil sam ranije kroz Pirot, ali nisam nastupao. Pretpostavljam da prvi put sarađuješ sa Kudom Dukat? Pa da, prvi put, nadamo se da će da bude sve kako treba. I da će utisci biti dobri da nam se ponovo vratiš. Pa ne bi trebalo da se obrukam.